Čekam te 5 minuta. Gle kaj imam. Daj, nema me snima. Gle kaj imam. Nema me snima. Rekao sam ti da sam kupio novu kameru, nisam vjerovao. Dar, koja je? Ide pogledaj kako izumira. Prebolesno. Cool. Čekaj, snimaš sad ili? Da. Daj, nema me snima, please, se bože. Nema me snima. Dajmo nešto radit, ne znam, snimit neko. Ajdemo do Mate. Možda. Nema me snima, ti što... Dobro. Evo. Pet likova u kafiću. Pa da. Mi nismo... Gledam kliku. Gle lik piše tamo, gdje ga snima. Ne, ali piše, kaj radi? Sam stoji. Dajmo dalje mi. Kaj radi samo? Pa nemam pojma. Da, nema veze, aj, neće idemo mi, kaj? Nema me snima. Cijelo vrijeme mi je bilo onako ono, blurano onako, kad sam dolazio, nemam pojma kaj. Kaj je to? Fuck. Bravo. Gle lika. Au, Isuse Bože. Ček, to je li to ono opet? To je ono lik koje piše. Kaj je? Kaj je? Dobro, daj. Kaj lik? Kaj je vrag? Nemam pojma, daj ga šutni, ja ne znaš. Daj ga šutni. Neću se. Mislim da je pijan, nešto. Okej, mislim da idemo ovako. Ajmo mi odavde, ajmo. Fuck, Isuse Bože, ti mu vidio facu? Snima ga, snima ga. Pa naravno da sam vidio u facu, vidiš. Nisam skužio, čekaj, kaj je bilo s... Zato, naš šansa da idem snimit tog lika, vidiš da nas je napalo, kaj je tebi ono? Ne, daj čovječ, onak možemo ga staviti na YouTube, to je samo stari deda pijani. Ja idem, naš S šansa. facom, onak, daj, ajmo ga snimiti se Bože. Čiks. Da to oni se Bože. Kak je došao tu? Se Bože, daj, kaj je, jel to oni se Bože? Snimaj ga, sad ga snimaj, sad nemoj pobjeć. Kaj radi se Bože? Kaj radi? Ne znam. Ej, jel si ti u redu, onak? Oprostite, jel vam treba pomoć? Koji vrag, onak? Idemo do Mati, ne, naš Da sam šansa. pijan. Ok, znači, Matija, studeni... Aha, otvoreno. Kak je pusto. Creepy. Koji kat? 5. kat.